America. Znači, uopšte neće imati kontakt sa publikom. Bina je konstruisana tako da možemo da produžimo sa montažnom binom koju već imamo, da može i folklor. Standard su folklor 120 kvadrata, a ovaj na nekih 60. Tako da, znači, postoji jedan prsten koji može stvori uslove i za folklor, a ovaj zid koji budete videli, bit će prekriven platnom i to će biti ujedno i dijagonalno odavde imamo ono stadion po kojima je pričao da znači gde planiramo se sporta. Ovo vam je dvorište gimnazije. Sada ćemo malo da otvorimo ovde vrata i imat ćemo omladinski park. Dakle, omladinski stadion, gimnazija, omladinski park, jedan kompleks stvarno za mlade ljude koji... Da. I naravno imamo od pretprošle godine imamo odeljenje gimnazije posebno za nadarene.